もちろん明日。Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na video. Evo danas poslije malo duže pauze. Kao što vidite nisam puno aktivan što se tiče snimanja. Ono što sam snimao tad sam i pecao, ništa van snimanja nisam ni išao da, na pecanje. U suštini danas sam došao da pecam na plovak. Kao što vidite teren malo jača struja, malo brža voda, kamenje. Tako da ponosan štap, jedan štap sedmicu, tako da ću sada da zamotam hlebne bombe i da bacim. U suštini evo leto je septembar, leto polako i prolazi. U suštini nivo je malo veći nego prošle godine kad je bio, kad sam pecao na ovo mesto ovde, na ovu poziciji. Tako da spremim hlebne bombe da bacim, pa ćemo videti da li će biti nekog ulova. Tako da vidimo se u nastavku. Tako da, evo ga jedan hleba. Tako da ću da napravim tri bombe. Dve bombe. U suštini neću puno da hranim. Pre toga malo da isprobam teren. Početno hranjenje, bacit ćemo dve gutice, dve hlebne bombe. Što se tiče štapa, štap je stari, poznati. Kako se vidi New Hunter 7 metra sistem, udica mala 16, predvez 40 cm, virbljica 2 olova i plovak od 4 grama. Pecat ću na crve. Dva crva. Ćemo vidjeti da li će biti nekog ulova. Voda je lepa, bistra, odgovaralo bi da je još malo niži nivo, ali šta da se radi. Prva riba za danas. Na sarica.
Ljudi, i to dobar. Ne znam šta je. Gledaj mi da je klen. Jedna sitnija riba, ako vidim da sara. Lepo vuče, ako ništa drugo. Uđemo nešto. Je puno veliko. Gleda da je opet klen. Teže ovdje da se izvadi riba zbog ranja. Sad ćemo mi to još malo. Pusi. Klep. Danas samo klanovi. Dobro, nije ošlo. Što je tu, nije puno veliko. Opet mala šiljka. Nemam neke velike ribe, imam dva onako lepa klena, jedna 4-5 sitnih nosara, jedna dve male šiljke. U suštini očekivao sam nekog skobalja, neku ploticu, ali ništa, ništa. Tako da, samo to, ti klenovi izgleda slučajno su naleteli. Tako da pustit ću klenove, pustit ću dve male šiljke, a ostale 4-5 malih nosara ću da odnesem kući i pustit ću ih u moj ribnjak. Tako da, pečenje onako je lepo, nema neke velike ribe, ali barem sam lepo odmorio,
što je bitno. Tako da imam ovdje kofu, tu ću da napunim vodu i tu ću da stavim. Evo, veliki klen. Vraćamo dan. Drugi klen. Ima njega. Mala šiljka. Jedna. Evo da je druga. Evo idu kako. Tako da, ovo ostalo nosim kući. Davit ćemo ovako čuvarku preko. Tako da ljudi, evo vidite, kedere lepe, pustit ću u ribnjaka. Tako da ljudi, to je bilo to za ovaj video, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Pozdrav!